Nalazimo se u dvorištu Pirotske gimnazije i kao što vidite sa mnom je direktorka Pirotske gimnazije Ivana Kostadinović. U narednim minutima pričat ćemo o svim aktivnostima, aktuelnostima, projektima koje realizuje gimnazija. Direktorka, dobar dan i hvala što govorite za Portal Plus Online. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Evo, kao što rekoh, pričat ćemo o aktivnostima, o projektima. Mnogo je aktivnosti i mnogo projekata u Pirotskoj gimnaziji, ali ajde da krenemo od onoga što je najsvežije. Juče su Pirotsku gimnaziju posetili gosti, da tako kažemo, iz Francuske. U pitanju je jedna televizijska ekipa. Da čujemo koji je cilj i kako je protekla ta poseta. U skladu sa svim smerovima i sa bilingvalnom nastavom koju naša škola ima, sa svim različitim smerovima i sa širokim spektrum obrazovanja koje naša škola pruža svojim učenicima, mnogobrojne su i aktivnosti i na radosti učenika i kolega. Eto, juče je jedan lep događaj i poseta francuske televizije Saint-Mond. Oni u okviru svoje emisije francuske ili frankofone destinacije posećuju gradove u Evropi i eto i u Srbiji. Pored Pirota posetili su Niš, Beograd i Novi Sad, gradove koji imaju gimnazije u kojima postoje bilingvalna odeljenja. Posetili su juče našu školu i snimili časove u bilingvalnim odeljenjima 3.-4. i 1.-4. časove hemije i francuskog jezika i bili su veoma zadovoljni. Interesovalo ih je kako se bilingvalna nastava odvija u našoj školi, na koji način, koliko su đaci uključeni, koliko su đaci i profesori zadovoljni ovom nastavom, a posle toga upriličena je i poseta gradskoj upravi, gde je ovu, da kažem, delegaciju televizije Francuske dočekao zamenik gradonačelnika Miloš Colić, koji mi je pričao nešto o gradu, ali i o značaju bilingvalnih odeljenja za grad, ne samo za školu, već i za grad, i o tome koliku podršku grad pruža bilingvalnoj nastavi i školi uopšte. Ovo je jako značajna poseta, jel tako, i na ovaj način se u stvari nastavlja ta saradnja sa različitim i institucijama i državama koje neguje gimnazija već dugi niz godina. Tako je, to je veoma važno. Veoma je važno da se čuje i van granica naše zemlje, i o Pirotu, i o školi, i o uspešnosti naše bilingvalne nastave. Na taj način čuje se za decu, čuje se o tome kako radimo, možemo da se uporedimo sa drugim školama i gradovima gde postoji bilingvalna nastava i da se negde odmerimo, da vidimo gde smo i šta smo i da li smo na pravom putu u daljem razvoju bilingvalne nastave, jer iz godine u godinu trudimo se da to usavršavamo. Eto, još jedan događaj vezan za bilingvalna odeljenja baš jeste Dani frankofone karijere, koji će se održati 7. oktobra na Filozofskom fakultetu u Nišu, gde će Francuski institut iz Niša razgovarati sa učenicima bilingvalnih odeljenja Niške gimnazije i Pirotske gimnazije. Znači, učenici našeg 3.-4. i 4.-4., dakle, bilingvalnih odeljenja starih razreda sa svojim odeljenskim starešinama odlaze tamo na neku vrstu radionica i upitnika, sve vezano za budućnost naših učenika kada završe bilingvalnu nastavu, kada dobiju diplomu na francuskom jeziku, u čemu i gde im sve može pomoći ova diploma prilikom sklapanja poslova, prilikom izrada projekata u internacionalnim kompanijama, gde sve mogu učestvovati sa znanjem francuskog jezika koje ponesu iz naše škole. I kao što ste mogli propratiti ovih dana, sve je u znaku jezika ove nedelje. Evropski dan jezika je bio u ponedeljak, 26. septembra, ali cele nedelje smo mi imali aktivnosti, one traju i danas. Naši učenici i profesori veoma su aktivni u izradi plakata, kratkih filmova, predstavljanja svih stranih jezika koji se izučavaju u našoj školi, engleskog, francuskog, ruskog, italijanskog i latinskog kao neživog jezika, ali zapravo kao osnove za francuski i ostale romanske jezike. Takođe smo radili i na potenciranju maternjeg jezika i lokalnog pirotskog dijalekta Čuvaj rodi jezik svoj, i tu smo napravili jedan kratak film u saradnji sa Muzeom Ponišavlja. Dakle, na sve načine pokušavamo da i našim učenicima, kolegama, ali i široj javnosti stavimo do znanja kakav je značaj jezika i nastojanja da se očuva jezik. Da, kada govorimo o tim aktuelnostima i stvarima koje su najsvežije i trenutno u toku, ne smemo da zaboravimo i Noć istraživača, je li tako? Gimnazija učestvuje i u ovoj manifestaciji.
Pa ajde da najavimo i tu manifestaciju, ona je sutra zakazana, je li tako? U petak. U petak, da. U petak, 30. septembra, da, Noć istraživača tradicionalno, četvrti put će grad Pirot i gimnazija biti domaćini, pored još 25 gradova u našoj zemlji koji su takođe domaćini Evropske noći istraživača. Tu je uglavnom akcenat na predstavljanju prirodnih nauka, ali se uključuju i druge oblasti, zato je i moto ove godine umetnost pod svetlom nauke, odnosno ulice pod svetlom umetnosti, zapravo da se napravi veza između umetnosti i nauke. U tom smislu Pirot, odnosno naša škola kao organizator, angažovala je 12 štandova koji će biti izloženi na trgu ispred Doma kulture, gde će se predstaviti određene institucije. 8 štandova je iz naše škole, predstavit će se Srednja stručna škola, Ekonomska škola, Muzej Ponišavlje i ja mislim i Osnovna škola Vuk Karadžić sa svojim štandom. Ono što je interesantno, vezano je za našu školu, pored štandova prirodnih nauka, fizike, hemije, biologije, informatike, predstavit će se i štandovi scenskih umetnosti, stranih jezika, zatim muzičke umetnosti i zapravo jedan splet umetnosti, društvenih nauka i prirodnih nauka. Sve će to biti oplemenjeno i muzikom, školskim orkestrom i horom i zaista jedan lep doživljaj, a zapravo cilj svega ovoga je da se javnosti, prvenstveno mladim ljudima, osnovnoškolcima, predoči značaj nauke, oblasti nauke koje se izučavaju u srednjim školama i da nauka zapravo nije bauk, nego da može da bude zadovoljstvo kada se izučava na jedan kreativan način, kao što je to slučaj u našoj školi, kao što će naši profesori i gimnazijalci, naši učenici, pokušati da to predstave javnosti. Inače, da kažem da je koordinator za Noć istraživača za ceo grad naša profesorka hemije Brankica Savić, a sve se radi pod pokroviteljstvom Prirodno-matematičkog fakulteta iz Niša. Dragan Đorđević, profesor na katedri za hemiju na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu, jeste naš dugogodišnji saradnik, inače i Piroćanac i bivši gimnazijalac koji takođe agituje, da kažem, za naš grad i za našu školu u javnosti i u Nišu i van Niša i trudi se zapravo da zajedno i sa nama ispotencira naš kraj i značaj naše škole i naših učenika za budućnost Srbije. Da, kada govorimo o obrazovanju, ono je gotovo nemoguće ako nema adekvatnih uslova. Gimnazija radi i na tom polju, stalno imate neke donacije, stalno opremate školu u vidu te tehničkih stvari koje su potrebne za kvalitetno obrazovanje. Jel tako? Skoro je bila još jedna donacija. Skoro je bila još jedna donacija. Inače da kažem da smo mi za poslednjih godinu i po dana, znači od januara 2021. sada do 1. septembra, školu obezbedili sa 100 računara novih i računarske opreme, štampača, 3D štampača, grafičkih tabli, sve u cilju poboljšanja ovih radnih uslova i opreme sa kojima učenici rade. Jer zaista mi sada već imamo 4 odeljenja specijalizovana za računarstvo i informatiku. Imamo već 2 odeljenja za scenski i audio-vizualne umetnosti, a i naravno i redovna nastava informatike u ostalim odeljenjima zahteva stalno novu opremu, savremene uslove rada, savremenu opremu, bolju nego što ta deca i učenici imaju kod kuće. Tako da smo tu uz pomoć grada prvenstveno, koji nam je na početku odmah donirao 1 milion dinara, uz pomoć našeg stalnog saradnika i, da kažem, podržavaoca i donatora, Tigar Tiresa takođe. Zatim tu je Ministarstvo prosvete gdje smo konkurisali za novčane sredstva i dobili projekat. Zatim Ministarstvo pravde gdje smo konkurisali za sredstva oportuniteta i takođe dobili. Zatim ambasada izraelska nam je donirala takođe 16 računara. I sada, posljednje ovo letos, što je stiglo 60 računara, 5 laptopa i 5 projektora sa stalcima od Ministarstva prosvete, opet u sklopu realizacije projekta Digitalne učionice. Mi smo, dakle, 4 kabineta za informatiku potpuno opremili novim računarima, a također smo uspjeli, zahvaljujući ovoj donaciji posljednjoj, da i u svečanoj sali škole napravimo jedan đački kutak, tako smo ga nazvali, da smo stavili 11 računara,
koji će eto koristiti deci i učenicima između časova ili kada budu imali pauze između smena ili da dođu ranije od kuće i završe neke svoje projekte. Naša škola ima i dosta izbornih programa, izbornih paketa gde je takođe potrebna savremena tehnologija. Ti računari će svakako koristiti i radujemo se tome. Sve to na korist učenika i što uspešnije nastave. Da, dokle se stiglo sa projektom rekonstrukcije, kompletne rekonstrukcije škole? Više puta smo i o tome pričali. Tako je. Kakva je situacija sada? Projekat je gotov već unazad nekoliko godina i zapravo čeka se odluka Kancelarije za javno ulaganje. Čini mi se da sam ja već više puta naglašavala da je nama objašnjeno i u gradu i iz Kancelarije su stigle vesti da je prednost davana rekonstrukciji zdravstvenih objekata. Nadamo se da se situacija što se tiče tih korone i te zdravstvene situacije smiruje i da će polako početi da se ta sredstva usmeravaju i na škole kako je bilo započeto i nadamo se i radujemo se. Svakoga dana iščekujemo. To ovoj školi fali, znači rekonstrukcija fasade, rekonstrukcija stolarije i zapravo kompletna rekonstrukcija škole, ali da kažem u najgorem stanju jeste fasada i stolarija i to bi za nas bio prioritet. A sad, ako odluče da rekonstruišu i celu školu, tu smo. Kažem, projekat je kompletno gotov, samo se čeka to neko vreme i odluka da se krene u realizaciju. Da, nova školska godina počela je pre mesec dana. Kako protiče generalno u gimnaziji i ajde za kraj da se podsjetimo i da nam kažete šta će sve biti realizovano u narednom periodu od nekih značajnih projekata. Da, školsku godinu počeli smo na vreme i baš kako treba. I da vam kažem, taman na vreme je stigla i ta savremena oprema, tako da su i učenici i profesori dobili jedan novi elan i motivaciju da uđu u projekt i u nastavu baš kako treba, sa puno volje, sa puno želje, sa puno novih ideja i kreativnih ideja za realizaciju projekata. Ono što nas očekuje u narednim mesecima, da tako kažem, do kraja godine planirana je poseta učenika prvog razreda bilingvalnog odeljenja gimnaziji Orce Nikolov iz Skoplja. To je tradicionalna saradnja već, ali dve godine je bilo u zastoju zbog korone. Sada su se opet stvorili uslovi, tako da ćemo u periodu od 14. do 18. novembra biti gosti gimnazije iz Skoplja. Za drugo polugodište planirane su ekskurzije učenika drugog, trećeg i četvrtog razreda i planirana je ona naša međunarodna saradnja u Višiju, najpre usavršavanje profesora u julu mesecu, tima za bilingvalnu nastavu, a takođe za mart mesec 2023. planiran je i odlazak učenika drugog i trećeg i četvrtog razreda u Višiju na ono tradicionalno usavršavanje koje njima toliko znači i koje je bilo na pauzi dve godine takođe zbog zdravstvene situacije sa koronom. Nadamo se novim projektima, učestvujemo na Erasmus konkursima i tu smo veoma aktivni. Nadamo se da će nam biti odobreni neki projekti, ali o tom potom bit ćete na vreme upoznati. Ono što treba naši sugrađani da znaju jeste da gimnazija znači stalno raste, stalno, kako ja to volim da kažem, nošena dahom nekadašnjih i sadašnjih učenika i profesora, trudi se, motiviše, radi i raste, jer takva škola i takvi učenici potrebni su ovom gradu kao budućnost za ovaj grad i za ovu zemlju. Hvala vam puno na razgovoru i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama.